Ćao ljudi, danas ćemo probati što pokraj mene stoji neko iznenađenje, ali je youtuber je. Evo. To je Gang sok multivitamin. Idemo ga probati. Deset. Milion. Prek milijuna. Jako je fini, ukusan i jako ga volim. I moj brat ima zeleni, ali to mi nije baš, ali dobro. Ovaj multivitamin, jako ga volim. Jako ga volim, ga obožavam. To je mojeg brata. Isto multivitamin. Bak! To je jabuka, sam ga probala.